Jimbo i Jet Set. Danas je bio miran dan na aerodromu. Mogle su se čuti ptice kako pevaju, igla kad ispadne, čak i komešanje lišća u krošnjama. Kad odjednom... Halo? Da? Šta to kažete? Plemstvo! Dolazi u kraljevskom avionu? Hoćete li to ponoviti? Pažnja svima! Ovo je važno obaveštenje! Plemstvo će doći na ovaj aerodrom! Ima još vremena, šefe. Kraljevski avion tek leti iznad piramide, to je u Egiptu, šefe. Znam! Ima još dosta vremena, šefe. Ne zanima me! Neka svi budu u pripravnosti! Pažnja svima! Mičite se! Ne bucite se! Prolaz za crveni tepih. Pomerite se! Tomite gljaču, pomeri one avione sa piste broj 1 iz ovih stopa! Da, gospodine, odmah, gospodine. Koliko galame, ja bih trebao da poletim za New York svakog trenutka. A ja imam zakazano za Bombaj. O, ma hajde, aerodrom ne viđe često kralja, to je prava čast. Slušaj, kada budemo želali tvoje mišljenje, pitaćemo te, Dilberte. Da, ti si tek mlad avion ovde, bolje upamti to. Ups, izvinjavam se. Hajde, društvo, prestanite sa svađom. Ko bi trebao da se prvi skloni sa piste? Kraljevski avion upravo leti iznad Akropolja, to je u Grčkoj, šefe. Znam. Prolaz, nema vremena za gubljenje. Zar nije uzbudljivo? Sklanjaj se sa puta, Dilberte, radi nešto korisno. Da, imam veoma važan posao za tebe, Dilberte. Veoma važan, zaista. O Bože, volim važne poslove, šefe. Da, uzmi jednu ogromnu zastavu tamo na kojoj piše dobrodošli, vaše veličanstvo. Fuj. I leti oko aerodroma, ali tako da mogu da je vide čim izađu iz kraljevskog aviona. Ali to je bezvezan posao, propustit ću upoznavanje sa kraljem. Zašto misliš da će kralj želeti da se upozna sa dosadnim malim beznačajkom kao što si ti? Kraljevski avion leti iznad Pize, to je Italija, šefe. Znam to! Hajde, Dilberte! Smiri se, šefe, kakav bezvezan posao. Crveni tepih je postavljen, svi avioni uparkirani, šefe. Onda da obučemo sa koje. Mi smo odbor za dobrodošlicu. Uskoro će stići, šefe, upravo preleću u Parizu, Ne pomaže mi, to je u Francuskoj. Da. Znam! Pažnja svima, dolaze! Neko orkestar zasvira, budite u pripravnosti. Hajde, izgledajte življe. Evo stižu. Što je to? Kraljevski psi! To su psi, to će zadovoljiti šefa. I još moraju karantin. A zamislite samo gde je karantin. Odmah pored kontrolnog tornja. Tišina, učutite! Vaše veličanstvo! Slatki snovi, šefe. Otišao sam u Kraljevsku Škotsku.